Jeste ljudi, ste dobro? Ćao. Ćao, ćao. Što volim tako super pozdrave, a prvi put se vidimo u životu. Treba stvorimo iluziju, smo mi najbolji drugari. To mi je ekstra stvar kad sam počeo da radim ove podcaste, zato što baš to, vidim se s ljudima prvi put i ostavim tu neku neposrednu komunikaciju i onda mi je ekstra jer izađem mnogo veći čovjek. Znaš, super. Kao, ja sad sam s njima na ti. Nemoj se, ja se nikad više ne javiš, znači. Pa dobro. Meni će baš da znači. Da. Se javiš samo na vreme, često rođendan, Božić. Pa ja idem po podcastima da bih nalazio nove drugare. Ja nisam u životu imao mnogo prijatelja, onda mi je to jedina prilika, tako da se s nekim poznam. Ja sam već 10 godina sam radim i sam sam i moja žena stalno kaže, kako to možeš? Ja ne bih mogla bez kolega. To ti je dobar izgovor, znaš, ako kaže ženi, idem večere sa drugarima na pivo, on možeš ti pregovara, kao snimam podcast, to je ipak posao neki i onda nađeš, spojiš lepa s korisnim. Samo uveče da staviš da se snima i bit će okej. Da, to je malo zeznuta stvar, da. Slažem dobro, hvala vam što ste došli u 11. Nema. Nećemo kažemo da li uveče ili ujutro, da. Pa čim nije pivo, znači da nije ono čim uveče. Čim smo ovako kao... Dobro. Jel pratite podcaste? I od kad? Hoćeš ti prvi ili ja? Da, ja iskreno ne pratim toliko, zato što osjećam i neko prezasićenje sadržajima. Posebno je kad smo uveli popkaste, nekako sve osjećam obavezu, sad kao gledam nešto sa smislom, čitam nešto sa smislom, idem, ne znam, na predstave da bi sam mogla i kasnije da možda i da pričam o njima. I onda mi baš malo vremena ostane da mogu kao da blame sama Gajbi i kao gledam neki sitkom koji sam već gledala i kao da me boli ovo. I onda, naravno da pogledam, evo baš u popkastu sad smo pričali, ono što sam posljednje gledala je, na primjer, Tampon zona. Razgovori sa Lanom Bastašić i sa Hanom Selimović. Ali iskreno ti kažem, nemam kao sada tu naviku kao što ljudi imaju koji prate naš podcast ili Galebov ili generalno neke strane podcaste. Ili ovaj. Ili ovaj. da sad kao to iz nedelje u nedelju ono kao fanatično pratim. Da. Dobro, samo bih teo da nešto te pitam vezano za to. Zašto ne znam, ja kada sam krenuo da gledam podcaste, ja nisam gledao kao, i dalje ih mislim, ne gledam kao vid neke zabave, nego kao vid neke edukacije. I otprilike trošim to vreme da ako, ne znam, me zanima marketing, ja ću onda zaprati neki strani podcast koji se bavi tom uskom nišom, gde ću to da naučim. Pa mi sad samo teo da dopunim tebe, da vidim na koji način da li koristiš uopšte taj digitalni medij kao neki vid edukacije, učenja. Da, to svakako. Mislim, baš postoji jedna od mojih dražih serija, zove se Big Bang Theory i glumica koja igra Amy je inače neurobiolog, na primjer, ili tako, ne sad ako sam pogrešila. Dobro, da. I ona je imala svoj podcast u kojem ima razne sagovornike u kojima, baš sa te naučne, ali kao sociološke strane priča baš o problema, ne znam, anksioznosti, depresije, pošto to neka bila pitanja koje su mene interesovalo da malo dublje uđem u to, tako da baš i ovaj lik kojeg je Bradanja, kojeg je Viktor pomenuo u podcastu, isto onako ima taj neki ljudski mid-busting na temu tih stvari, tako da definitivno da bi mogla da kažem da ako koristim te sadržaje, koristim ih i da se negde kao edukujem u nekom smislu. Ti si bio skeptik po pitanju svih tih stvari, a? Ja sam, da. Kako se razume? Šta je moj problem? Ja nekad dosta pričam i onda ja dosta toga kažem i onda mi to kolege nabiju na nos u nekom trenutku. Tako da, bio sam skeptik. Ja stvarno nisam kapirao kad su se pojavili podcasti, zašto bi to iko pratio. Jer da, nekako sam u startu, pošto većina podcasta, ne većina, ali ti prvi koje sam ja video su trajali svi po 2-3 sata i onda sam ja isto bio u tom fazonu zašto bi pobogu sa neko izgubio 2 sata svog života da gleda neke 2-3 ljudi koji nešto pričaju. Ali da, jako sam brzo samog sebe demantovao i ja sam se stvarno negde, neće kažem navuko na podcaste, ali pratim ih možda više od ili savete, ali mislim da je stvar samo tome što ih ja ne gledam, ja ih slušam. I onda mi se čini da su oni meni lepo popunili to neko vreme koje bih inače koristio za ono tipa kad trčim, volim da imam slušalice i onda nekad slušam muziku, a nekad baš volim da slušam neki podcast. I to kad ono perem sudove, šetam psa, vozim. Tako da slušam i sad, da li slušam stvarno razne podcaste.
podcaste, ono, ali u smislu neke edukacije, da, recimo, imam razne faze, recimo, jako sam volio na momentu slušam jedan istorijski podcast koji mi je bio fenomenalan, to sam oko sate i sate, ono, potrošio slušajući u Prvom svjetskom ratu, o punskim ratovima i slično, pa onda skrenem sljedeći put, slušam, recimo, volim Conan O'Brien, slušam jako i to, ne znam, sad, nije edukacija u tom nekom smislu da ja učim nešto, ali opet kako se bavimo nekom komedijom, sad daleko od toga da možemo se mi poredimo sa Conanom i s tim nekim najvećim svetskim facama, to je potpuno onako, padnem u depresiju kad vidim koji on kliker ima i koliko on u sekundi ume da na svaku rečenicu odgovori svojom replikom koja je perfektna. To je prosto onako neverovatno, tako da se onako blago izdeprimiram, ali mi se čini da kad često slušam i takav sadržaj da negde i ja i mi svi napredujemo. Pa da, to dalje sam to, da pitam, ono kako gledaš ono Jordan, ja kao idi na basket, mislim, nisi Jordan, ali ćeš naučiti nešto pa ćeš biti mrvicu bolji, tako da možda i zato nije loše pratiti one koji su najbolji. Ja sam imao taj problem, ja moram da gledam podcaste, to je moja mana, zato što ja sam u početku, kad sam krenuo da radim ovaj podcast, imao veliki disbalans između toga, pošto ja i montiram i sve radim sam, imao sam problem da osjećaj koji sad imam u podcastu sa vama dok pričam, apsolutno se razlikuje od onoga što vidim posle na ekranu. Što se sada, posle 80 i nešto epizoda, to ipak dovelo do onako približne varijante, ali u početku je to mi bilo katastrofa. Onda sam ja morao da gledam podcaste... Čekaj, katastrofa kad gledaš ili kad snimaš? Veći mi je katastrofa kada montiram. A kad montiram? Kad montiram, znači kada, jer ono, jednostavno, ne mogu posle treći put opet da pregledam podcast, to mi je bilo baš previše. Ali generalno, dok montiram, meni je to bilo u početku veliki disbalans. I onda kao, čekaj bre, ja sam imao fenomenalno osjećaj, super smo se ispričali. Ovo ovde su u druge strane, apsolutno nema drugu energiju. Nema potpuno drugačije osjećaj, mada ja ne montiram. Da. Ne, ali recimo, nama se desilo za ovih 85 podcasta, bila recimo 3-4 podcasta kad smo snimali, kad smo završili, smo onako bili malo zbunjeni, kao imali smo utisak da nije to nešto, da smo onako lupetali, da je nešto falilo. I baš sam 3-4 puta imao onako, neću kažem loš osjećaj, ali mi je delalo onako nešto čudno, ali onda kad bih pogledao to izmontirano, delalo bi mi mnogo bolje. Mislim, dalje vidim da nešto je moglo bude bolje, naravno, ali mi je često mnogo bolji utisak kad gledam prvi put nego dok snimamo i kad završimo snimanje. Da, i meni je sličan trip. Ja sam možda imala više od 3-4 puta osjećaj da je nešto potpuno pogrešno, ali to je zato što sam ja tako malo. I onda kad pogledam što kaže Marko, ne bude mi toliko katastrofalno kao što sam to ja zamišljala, ali nekad mi se desi da kao snimam epizodu i da budem u fazonu, jo, što je bilo super, onda prođe neko vreme, par dana, nedelju, i onda kao krenu ovi naši rilsevi i to. I onda ja kao naletim na Kirilce, budem pozorom, bože gospode, šta sam ja ovdje, pet ono što ovo liči. Ali tvoji Rilcevi su najbolji, brate. Njihovi su smor, generalno šance, ali generalno, tvoji su najjači, brate. Da, ali baš... Uglavnom njene onda stavljamo, ne? Ali ne, na primjer, u Zaječaru kad smo bili, nešto smo pričali o Oliveri Zekići. Kao, to je bila fora i koja je ispala nešto koje je nju imitirala. I mi smo se tu slatko nasmijali, i koja je bilo pozorom super ispalo, bla, bla, bla. Tek dok 1. 2. januara ležem ja poludeprica posle nove godine, scrollujem i u tom trenutku vidim sebe kako pričam i kako imitiram i budem fazonu majko sveta i ovo više nikad u životu neću raditi, ovo je užasno. I onda kao posle par dana pogledam opet i budem fazonu pa dobro, nije toliko strašno koliko sam ja u tom trenutku. Pa dobro, vidi. Ja i dalje ne mogu se naviknem na svoj smeh, iako mi non stop ono komentari kao šta se smeje. Znaš, jer ja imam taj piskav smeh, ali ono ja sam to sam što sam, ne mogu ja sad da znaš, nešto kreveljim tu kad ne mogu. I onda i dalje ne mogu se naviknem na svoj smeh. Najteže je da se naviknu ljudi kad krenu da snimaju podcaste na svoj glas, jer svi mi mislimo da imamo mnogo bolji glas nego što zapravo imamo. I onda, jer recimo ja sećam u početku, ono, slušam sebe kao kako imam glup glas, kao kako Viktor super zvuči, kako Grafa. I onda kaže Viktor, kako ja mrzim svoj glas, imam najgori glas. Kao, ne, čekaj, ja, i onda shvatiš, pa ne, zapravo, da. Svako sebi zvuči drugačije i bolje nego što inače zvuči, ali i na to se misli. Meni se generalno dopala vaša forma podcasta, pošto ona nije kao, na primjer, ova moja, Galebova, Minićeva i tako dalje, gde mi svi imamo kao gosta, mislim, okej, okay, vi imate neke epizode sa gostom, mislim, Tufunović, da, i tako dalje, ali vi imate tu drugu formu podcasta koja je, po meni, ne znam kako da kažem, ali izazovnija. Znaš, ti, ovde ja pričam vašu priču,
Znaš, ja se ubacim kao nešto, kažem, ali vi ovde... I druga stvar, ja sam ovde neko koja drži palicu. Znaš, kad imaš četvoro ljudi, mislim, da li se vi dogovarate ko je glavni, ko vodi podcast? Ne, a? Pa ne, baš ne, i to neko krene spontano, zavisi. Ono, vidim da u posljednjih par podcasta često je li savete ta koja povuče ono, sledeću temu i uvede malu pa priču. To je ranije često radio Viktor, to sam ranije često ja radio, ali nije sad da se mi dogovorimo kao ti si kapitan u ovom podcastu. Ne, ne, ali u smislu kad odete ono u neku krajnost, znaš, mora da postoji neko ko će da vas vrati, mislim. Pa mislim da to je možda glupo tako reći, ali ja verujem da stvarno funkcionišemo po principu nekog osjećaja, zato što od početka mi se nismo dogovarali. Naravno da dođe Marko ili Viktor ili ja, pa ne kažemo, ljudi, aj mogli bismo sledeći put ovako ili nemojte ovo da radimo, bez veze. Ali dok se snima, nekako tačno osetiš ti, ja njih tačno osetim kad vidim da... Aha. Kad je tišina, znači, da onda znaš da uletiš, to je najgore da, da osetiš to, da osetiš taj trenutak da nema neprijatne tišine, da, a da opet ne uletimo jedni drugim u reč. I to je... Da. Mislim, pogotovo kad je punchline. Znaš šta, jako su drugačiji ovaj, tvoj tip podcasta i to što kažeš, Galebov, Minić i Vinaš, i jedni i drugi imaju prednosti i mane. Znači, ovde je super kad imaš gosta, što tebi gost zaista može da, kao što Galeb dovede Memedović i ima 2 miliona pregleda, prosto postoje neki vrlo zanimljivi sagovornici koji ti prosto navuku publiku. I to novu publiku, različito, da. Kod nas je opet nekako, mi nemamo taj, ali opet to stvara i stres, jer nije lako iz nedelju u nedelju izvlačiti neke zanimljive goste koji su slobodni da dođu, koji hoće da pričaju, opet naći ljude koji nisu bili u 500 sličnih emisija, onda opet naći neke zanimljive ljude koji će umeti da prezentuju, jer to je isto veliki problem kod podcasta, što ti možeš da pratiš nečije, ono, lupam, putopise, dnevnike, kolumne, neko super piše, ali on je ovako mutav, ima govornu manu, dosadno priča, tako da jako je teško da se to sve poklopi. Nama je to lakše, nemamo taj stres, nijemo ponedeljak, evo nas četiri, možemo, super. E sad, problem je taj što ono, nama su onda manje više i svi podcasti imaju sličan broj pregleda, mi već imamo našu publiku koja to prati zbog nas, što je opet jako lepo, ali nemamo te oscilacije da imamo ono 50.000 pregleda i 1.000.000 pregleda, mi smo manje više tu negde. Ali, s druge strane, da, ne zavisim od gosta i to je opet dobra stvar. E sad, problem kod toga što ja vidim po sebi, recimo, meni je mnogo lakše kad gostim ovako, kao ja dobijem pitanje, ja kažem, i to je to. Ovde je problem što mi istovremeno smo i domaćini gosti. Što ti treba da, ti sad pokreš neku temu, ja se na to nadovažem, kažem nešto zabavno i treba da osetim kad smo to ispucali sve i kad treba da ja navedem, ja ili Elisabet ili Viktor, Nenad, kogod, kad treba da skreneš na neku sledeću temu, što je u startu onako trebalo na vremena da se uigramo, kao i svaki posao, naravno. Da, da, pa ne, mislim, ne znam, meni se dopada to, nekako i meni deluje to mnogo veći izazov nego ovo, jer ja bukvalno pričam vašu priču, već sam to rekao, a ovo, bog me, vi treba da komentarišete neke stvari i tako dalje, i opet da budete svesni u samom snimanju koliko ste zanimljivi, znaš. I da se ne ponavljaš, jer to je da, isto problem, jeste, što se vesti budu često slične, ti imaš kao Vučića koji priča, evo već 2 meseca istu priču, i onda je to opet da budeš zabavan, duhovit, da držiš, ne moraš da budeš nužno, nije to sitkom, znači nije ni to poenta da mi moramo foru na foru, ali da to bude neka pitka, zabavna, lepa priča, a opet da ne ispričaš isto što si rekao i pre 7 dana i pre 14 dana. Tako da, nije lako, ali opet ne mogu sad drajem da kažem, jao, ti ne znaš koliko je to teško, to je bukvalno, to i rudari su dva najteža posla u Srbiji, mislim, stvarno nije, zabavno je. Pa da, nije najteži posao na svetu i s jedne strane, to što, na primjer, mi nemamo neku detaljnu pripremu. Ja sam provala... Mislim da je to ključ. Pa, znaš šta, to je mač sa dve oštice. S jedne strane je super zato što je nekako sve vreme spontano i tako dalje. Nekad uhvatim sebe, oni pričaju, ja sam u fazonu, Bože gospodine, ja apsolutno nemam pojma što da kažem. I kao, ok, da ćutim, jer presne stalno bilo presne da možda treba nešto kažem, možda treba nešto kažem, a sad sam u fazonu, ja bih ga, nemam, ne znam šta da kažem sad, znaš. Znaš, ali najgore kad neko, kad spremiš foru napred, to je najgore. Da. Super je se spremiš u smislu, ok, juče je Vučić bio na RTS-u, da, da imate čemu, ono okvir. O čemu je pričao, 3-4 teze oko koje gradiš priču, ali to je, ja vidim i po sebi, ja nekad vidim nešto, ja mogu bih da kažem tu foru koja je stvarno dobra, dobra ovako van, u tom trenutku, ali u razgovoru sad da ti ubodeš taj tajming, da sad da ta tema, ta forica tako legnemo, to jedno 10 će da uspe. A i nekako je opterećujuće, zato što sve vreme onda slušaš kolege
i ganjaš taj trenutak kad je dobro da se ti nadovežeš da, na to. Da, da ne sjebeš foru. To bukvalno ne mora da bude ni rečenica. Banalna je stvar, ja sam imala neki kao spisak, nešto smo radili i kao izvukla sam sa Instagrama nešto. Ja sam sad kao, svi znaju da će to da se desi, znači niko nije... da ćemo to da radimo, nije nikakav problem. Ali ja sam sad sve vreme kao, jel sad treba da krenem s tim? Znaš, mislim, a glupost je, znači, to je sad, to nije čak ni jedna rečenica, to je čitava jedna tema koju ćemo mi de facto pričati. Niko neće tu da zaboravim. Da, sad, možda. Nije trenutak. Ali sam shvatio da je zaista mnogo bolje spontana fora koja je super legnu u trenutku, čak je ona generalno duplo slabije od ove napred smišljene fore, jer dosta je u komediji, dosta je u tajmingu i onda je čak ta lošija fora mnogo bolje se nadoveže na tvoj komentar nego da ja sad nijotkuda neka kao neki one-liner, ono ne znam. Dobro, ja sam razumeo, Viktor je imao te fore da nešto smisli tokom neku foru, valjda ono za Galebov podcast, on je to smislio to tada. To su zadaci, ali, jest, ali opet je to nešto što vi niste, jer on to smisli u glavi. Ono često nama ne kaže. Ali ja nekako, izvim sad što vas prekidam, ali meni je nekako baš u toj spontanosti fore, jer ako si ti spontan, iz tebe će da izleti možda i neki lapsus na koji će se ljudi nadovezati, ti ćeš malo svoj ego da spustiš, ali će to dići gledanost Reelsa ili cijele epizode, znaš. Da, ali je to jako, mislim, to se ja znam i kad pravdam Vučića, znaš, kad neko toliko mnogo priča, a i mi mnogo pričamo, evo, sad smo u petak snimali podcast 3,5 sata, pa smo u ponedjeljak snimali naš podcast, pa sad kod tebe gostimo 2 dana kasnije, dakle, evo, ja sam ove nedelje u posljednjih 5 dana pričam već ono 6 sat, mislim. I normalno je kad toliko pričaš da ćeš nekad nešto lupiti, imati neki lapsus i nešto zamrmljati, nešto pogrešno reći, i onda je to super komentar, zapravo nije ovo tako, pa da, dobro, znaš, nešto stvarno i ne znaš možda, a neka stvarno lupiš u trenutku nešto, znaš. A recite mi ovaj komentari. Mislim, ajde sad, volao bi u stvari da krenemo to od početka. Izvini sad što sam tebe prekinuo, zato što mislim da se komentari vuku još od početka sajta. I sada, tu sam teo da sad iskomentarišem jednu stvar, kako ja sam video celu vašu pojavu i zašto je ona uspela. Izvoli. ona se pojavila u vreme 2010. kada je još uvek bilo ono narativ da se mediju veruje. Mm-hmm. Razumeš, znači ono što je na televiziji ili što si čuo na radiju, to je to, to je tačno. I onda dolazi neka ekipa koja potpuno izmišlja na šaljiv način celu tu priču i apsolutno ruši ceo jedan koncept ljudima. Što je jako zanimljivo, jer si ti imao ono vesti RTS iz 90-ih, najgora propaganda, dakle tako nismo je. Mi... Politik... Ali opet su ljudi tome verovali. Jeste, ali to je smešno, nismo mi imali tradiciju nekog perfektnog novinarstva, pa smo mi ušli i razbili sve. Dakle, ti si stvarno imao pre toga 20 godina vrlo diskutabilnih medija, pa i mislim, krenuli su onda bili posle 5. oktobra i tabloidi da razne budalaštine pišu, tako da jesi ali pravo. Ali ti si dalje imao veru u to. Ali dalje, znaš, i ono dalje, što ti, pa dobro, ali nemaš baš toliko. Imaš tu veru u novinarsku formu, znači, pa kao i kad vidiš tabloid, ono, i to je ono što je, zašto ljudi njuza veruju, što ti kad vidiš Informer, to kao vidiš naslov, fotografija, izjava, ono, citat, i kao to je upakovano da deluje, da je to tačno, znaš. Putin je rekao, o, Srbi su naša najveća braća, kom nije rekao, ali ako to napišeš tako, što to neko ne bi verovao. Tako da mislim da toga i dalje ima, ali da, mi smo možda upali u momentu kada je i internet bio nešto relativno, neću kažem novo, ali nisu ljudi 2010. toliko već imali godine imao iskustva. Imao si od možda prvu društvenu mrežu, ono MySpace je, na primjer, bio neki 2005. četvrte ili tako nešto, aj sad ću lupiti, a onda ti se Facebook u Srbiji pojavio 2006. 2007. Pa jeste, ali ti još uvijek imao i te dial-upove, ti si tako tek od neke 2007. 2008. kreće ljudi masovno da imaju kao neki kablovski internet. Tako da si ti zaista bio onako dosta neiskusan i u samom internetu, pa je sad i tu nije bilo dovoljno sadržaja i jedan put smo se mi pojavili pa smo popunili tu neku ono prazninu. A i znaš što sam, kad sam razmišljao o komentarima i evoluciji komentara, ja se setim, na primjer, zašto ljudi imaju potrebu da pišu te komentare. Meni to uvijek bilo čudno, znači meni kad mene nešto stvarno oduševi, kada ti okačiš neku fotku, pa ti ja kažem, bravo, ili sad to, ovo je fenomenalno, ovo je super. Ali potrebu da ja nešto iskritikujem, ne znam, nikada nisam došao u taj stadion da me neko toliko iznervirao nečim što je objavio, da ja sad uzem i da njemu to napišem. I onda se setim svađe na forumima. Upravo, da. Znači,
to ne možeš da veruješ. Forumi su bili gašeni neki zbog toga što je to bila tolika količina ljudi nasrtana na nešto, na neku temu i to je bilo ono, sajt nijednostavno nije mogo da izdrži. Kako se vi sećate, na primjer, eto, tih komentara koji su, eto, ajde sad sam da vratim se na pitanje, 2010. i kad je krenuo sajt, pa sve do danas, kako to izgleda sad i na YouTube-u za sve sadržaje koje dajete? Samo bih te dopunio bih te da i pre foruma, mislim, ti si imao ono, natpise po WC-ima, markerima koji su bili preteča svih komentara, znači, ove, debil, ono, pere iz trećeg dvaje krete, znaš, imao si ti tada to vređenje, samo nisi imao internet. Pa komentari su u startu bili sastavni deo njuza i sad ih nema toliko, mislim, pogotovo neki nema na sajtu, ali ja mislim da ljudi generalno sada manje komentarišu. Ja mislim da i Blitz više nema toliko komentara na tekstima koliko je imao te 2010. godine, recimo. Nama je to bilo zabavno jer smo nekako kroz te komentare videli da u skoro svaki tekst koji objavimo neko poveruje. A onda je bilo jako zanimljivo što nismo ni morali da objašnjavamo ili to kad neko, recimo, pogrešno razume naš tekst, pa on, što prozivate vernike, a mi ne prozivamo vernike, nego konkretno neku izjavu nekog, ono, recimo, sveštenog lica. Ali često se dešavalo da neko pogrešno protumači naš tekst, pa ostavi komentar tog tipa, ali onda nismo ni morali mi da se uključujemo, da objašnjavamo, jer smo u početku uvek imali neke naše čitaoce koje bi se oni uključili kao, nisi razumeo, hteli su zapravo da iskritikuju to i to. Tako da negde nama su komentari bili jako zanimljivi od samog starta, bilo i zabavnih i smešnih, bilo oni koji su stvarno verovali u vesti, bilo oni koji su trolovali verovatno, bilo oni koji su se malo svađali, to isto super, ono kad imaš te neke navijačke tekstove, pa onda to krene, mislim, ono, automatski, ako zezraš Zvezdu, ti si ono grobar, ako zezraš Partizan, ono, to je, ne mogu ljudi da shvate da ti apsolutno možeš da navijaš za jedan klub, kao što ja vrlo otvoreno navijam za Zvezdu, a evo juče sam baš ono kad smo pisali njuzove vesti, baš to napisao vest o tome kako je KK Crvena Zvezda traže poslala Evroligi dopis da je po novom istraživanju otkriveno da februar traje 10 dana ove godine. Znaš, i sad to bi neko kada pročitamo kaže, a de, ono, grobarčino, možeš ti kampacu, ali kao, ja imam sezonsku kartu za Zvezdu, ja stvarno volim Zvezdu i vidim da imaš Partizan. Ali ja sam isto zvezdaš. Aha, pa dobro. Ovo je solidarnost sa prijateljima. A, solidarnost, onda okej. Okay. To je u stvari poklon gosta koji je došao u podcast. Aha, dobro, dobro. Onda neću da napustim. Da li bi ti bio toliko solidaran? Paži. On je divan hrišćan. Ali hoću da kažem da mislim da je vrlo je okej da ti si svestan i kad nekog podržavaš i politički i navijački, da ako vidiš nešto što se dešava, što nije kako treba, da to iskritikuješ. Ali tu su isto bili zanimljivi komentari kad krenu. Ali su i tada komentari dizali algoritam i dizali celu priču ili... Što ja ne znam. Mislim, ne znam, nisam stručak. Verovatno nisu škodili. Aha. Nisu zato što škodili. Danas samo naviju komentari, bilo kako i samo da diže algoritam. Da, pa verovatno. A onda kad je krenuo podcast, pa dobro, to može ili sajete da pričam. Mislim, ja sam nju pripremao u startu na te komentare i to je isto bilo drugačije kada imaš sajt, onda ljudi kroz komentare tumače tvoj tekst kojim se dopadne ili se ne dopadne ili su ga razumeli ili ga nisu razumeli. Ovde je već sad drugačije, ovo je sad sledeći nivo što ljudi kreću tebe da komentarišu lično, što je u startu malo čudno. Od toga šta pričaš, do toga kako sediš, kako, znaš, kako si prekrstio noge, znači stvarno ljudi onako krenu da te analiziraju i da se pitaš pa čekaj kao šta jel tebe ima briga? Nešto da je dobro? Pa ne, kao šta tebe briga, ali je zapravo, to se sećam kad je ranije pričao naš drugar koji je radio na radiju, kao koliko je radio tu najbolji, jer ti treba samo da pričaš razgovetno i to je to. Da li ti ono si, on se, da li si pogrbljen, da li ono trepćeš, da li se češkaš, da li ne znam šta radiš, to se ne vidi. A ovde kad ti sediš pred kamerom, to da li mataraš rukama kao ja što sad mataram, ima tu jako mnogo stvari na koje treba da obratiš pažnju i onda imaš taj moment sa komentarima da ljudi i tebe analiziraju. Pa nekako si otvoren za apsolutno sve. Znači, što kaže Marko, je od onoga šta pričaš i kako pričaš i kako izgledaš i šta ti je prirodno dato i šta ti je stilski dato, sve je prosto na izvolte i to može da se komentariš i sad je suludo da se ti ljutiš i da se tripuješ jer kao to je tvoj posao da sedneš da snimiš, a sad tamo neko ko gleda može da kaže šta god hoće i tvoje, samo da to ne uzimaš mnogo. Kakvi su bili komentari kad si ušla u podcast?
Pa, znaš šta, ja sam stvarno očekivala najgore, jer me Marko odlično pripremio i... Staj se, tu sam da te ubijem entuzijazam starta. Meni je to toliko zapravo sad kad pogledam onako kroz, kroz prizmu ovih 85 podcasta značilo, zato što me je pripremio prosto na to da, znaš, će biti možda nezgodni komentari, da će me vrijeđati. Dobro, meni delo je da nije. Ja sam nekako video u vašem podcastu kao neko osveženje. Iskreno. Jeste, da, ja, znaš šta je, čekam se ja plaši. To je bilo, baš kad smo krenuli, kad je Lisajta počela to da snima sa nama, da ona malo to od samog početka, možda prvi, drugi nije snimala, tad je bilo ono, ludilo s komentarima na Instagram nalog i na YouTube kanal Hane Adrović, ako sećaš, kad je to bilo bukvalno onako baš bulingovanje. I ja sam se uplašio jer prosto znam kako to funkcioniše. Čim ti vidiš neku devojku, još neka koja je mlada, koja je lepa devojka, još ako je to neka zabavna priča, odmah će neko biti u fazonu, ma ta ti, ajde, ajde da, beži ti kući, šta si ti tu, trudiš nešto. I da će biti takvi komentara i tih nekih vrlo seksističkih. Tako da sam se ja negde uplašio da neće jeli savjeta to doživjeti, pa sam samo želio da je pripremim čak i na to, u najgorem slučaju, kao budi, ako i vidiš takav, ako vidiš i takav neki komentar, ono, čisto budi negde spremno. To, ali nisu bili. Ne, pa bilo je tu i tamo. Da, nije nisu bili baš hardcore brutalni, ali bilo je nekih baš gadnih onako, ali ne previše. Dobro. Ali nije, mislim, to je nekako super, zato što me je onda istreniralo da ja sad imam, to sam baš njima rekla kad smo snimali u Zaječaru, imam toliko beskreno poverenje u njih. I onda kad mi sad snimamo nešto, ja, dovoljno mi je da njih pogledam i da vidim da su oni okej, okay, i ja sam u fazonu, mi smo okej. Okay. Mm-hmm. I sad šta god, kad izađe to, ljudi rekli, ja sam u fazonu spremna, mislim, to možda ti se svidi ili ne, a meni je jako bitno da ljudi u kojima ja imam poverenje, u kojima kažu da je bilo okej, okay, da je to okej. Okay. Mm-hmm. Sad, hoćete to da se svidi ili neće, to je druga stvar, mislim, ja to ne mogu da utičem, mislim, ne mogu ništa, znaš, jer dođu situacije, nekad kad si, ono, generalno malo, ono, u sebe poljen, onda ti nije prijetno kad čuješ da te neko proziva kako se smeješ, kako pričaš, kakvi su ti, ne znam, te to važe, aj završi, ili šta je ovo bukla, mislim, znaš, nekad se ne osjećam okej, okay, pa onda to pročitam, budem u fazonu, pa dobro, mislim, kako se da pričam. Kako dobro, treba da smemo? Ja sam dobio komentar, super je podcast, je super, samo molim te ošisi ovri se. Ne, ali ljudi zvrlo dopuštaju, znaš, sulude stvari da kažu, kod je to uopšte relevantno sad. Ne znam što, šta, i kao, jel ti stvarno misliš da ja kad ja pročitam tvoj komentar za moje tetovaže, da ću ja budem fuzonu, aha, zaboravila sam da završim tetovaže, sad zovem da zakažem termin. Mislim, ne znaš kao, jel stvarno misliš ne, da... Ne, isto jest. Da, tako da... Znaš šta je ključna stvar, i to sam, mislim, negde shvatio, i mislim, svako ko se bavi ovim poslom treba to shvatiti. Ti, koliko god da si dobar, nikad se nećeš svima svidjeti. Jer ti kad gledaš svetske face, Conan O'Briena, kad gledaš Jimmy Fallona, kad gledaš Kesića, znači, da, mnogo ljudi ne voli te voditelje. Dakle, ako jednog Conan, ako jednog Jimmy Fallona, ako sad ih ne nabrajam, Lettermana, ako te ljude koji su stvarno bogovi tog posla, ako i postoji mnogo ljudi kojima oni nisu smešni, nisu zabavni, nemaju harizmu, kako mogu očekavati da ću ja ili savjet ili ti ili bilo ko da budemo svima fenomenalni. I onda kad to shvatiš, normalno, bitno je da je tebi to zabavno, bitno je da vidiš da to neko prati, a to da ćeš nekome ti biti manje zabavan, manje duhovit, manje harizmatičan, manje lep, šta god, pa mislim, bože moj. Da. Sačka sam sekao. Ala lupaš, sine. A, si da. Dobro je, pa nemate slušalicu. Da, da. Ono što ja, na primjer, gledam, ja sam neko dete, kad sam bio dete, na primjer, od nekog drugog do petog razreda, ja sam bio izložen vršnjačkom nasilju. Mm-hmm. I mislim, kada sam u petom razredu naglo izrastao i kada sam počeo da se suprotstavljam, jer mi otac nije otišao u školu i nalupo tamo nekoga, nego jednostavno rekao, čovječe, moraš sam da se izboriš sa tim, ja shvatam da je taj period u mom životu bio nešto što me je izgradilo možda da hendlujem sada u 37 godina, možda te neke stvari, jer razmišljam, dosta mladih ljudi ulazi u priče koje su vezane za taj digitalni sadržaj koji se proizvodi i plasira na internetu i onda mogu da zamislim kako je njima, znaš, jer to je nekako ipak drugačiji vid tog nekog nasilja, ajde, tako da istorija jeste, ajde. Pa me interesuje kako vi sad to sagledavate, da li mislite da, i ajde možemo i sa ovom temom da se nekako uvučemo u to šta ste bili pre njuza i ko ste vi u stvari, zašto ste danas ovakvi i tako dalje, pa da li možete da povučete tu paralelu zašto jednostavno te to ne iznervira, a nekog to možda iznervira. Ajde, evo ti.
Pa, u vezi s ovim što smo i malo prepričali, nekako mislim da je dobra priprema ključ. Niska očekivanja od komentara. Ja imam iskustva generalno sa bullyingom u osnovnoj školi i onoga što je bila preteča internet komentara, to su ispisi na zidovima, na razne da. Teme. I to nije nešto, mislim, ne mogu kažem sad da je to prevazišlo, to je nekako nešto što i dalje mi je onako krivo zbog toga i da je sam u fazonu koliko sam ja to kriva, koliko su deca nastrana i tako dalje. Mada mislim stvarno da je otišlo sve mnogo koraka napred sa internet nasiljem, zato što prosto su nekako ljudi postali na strani u jezičkom smislu. Ne znam, i mnogo agresivniji. Mogu im dati veća sloboda. I mnogo agresivniji, znaš. Ali lakše te ti sobe nekome napišeš nego da mu kažeš u licu. Pa da. Da. Znaš, paravan. Ne znam koji je kao ključ da se sve, da se zaštitiš od toga, počev od toga kao roditelj da zaštitiš dete ili ti da se zaštitiš. Ja sam imala tu sreću da, znaš, kao non stop ti napominju sve u redu s tom, nisi ništa loš uradila i ti kao onda budeš fazon da, ali ja bi ga ti dalje treba da odeš u tu školu i da vidiš to što piše o tebi i ti će sada pomenaš da, ja sam okej, ali nije ti prijatno, prosto imaš potrebu da budeš prihvaćen i oto na terapiji uvek možda pričaš o tome što imaš strah od odbacivanja i tako. Ali vidiš to. Na primjer ono što sam video u jednom intervju tvom, što me je strašno podstaklo i rekao ovo moram se ili savjetom da pričam, a vezano je i za tebe, Mare, u smislu toga da ti kad si radila o tim korporativnim pričama, ti si se borila sa sama sobom. Znači, ti ono, bukvalno, kada si dala otkaz i krenula dalje, ko sad to ne zna, ali to se desilo, ti si jednostavno bila kao ono ptica na grani, je sad to metaforički da kažem, ali generalno priroda čoveka je na tvom primjeru bila baš pokazana u pravom svetlu, sad ajde malo serem, ali nema veze, šta želim da kažem? Želim da kažem da ja sam se, na primjer, nekoliko puta osjećao tako i onda sam bio pozvano, zašto ja ovo sebi radim? I kao, znaš, jednostavno i u društvu, na primjer, pogotovo kad sam bio mlađi, ja sam uvijek htio da budem sa mangupima, sa onima koji duvaju se, koji puše, koji piju, koji se tuku i tako dalje, ali moja priroda vaspitanja kućnog, mi nije, jednostavno nisam bio deo te priče. Jednostavno samo pobegao odatle i prišao nekim ljudima koji su, sad dao sam primjer svoj kroz detinjstvo, ali generalno to se i tebi desilo kroz tu marketing, ti si bila ovako uzgušena, u stvari trebao ti neki posao kao što je njuz koji će ti dati tu širinu. Da je sunce obasija. Ne, ja sam, to je istina, oni su moja, imam 5 sunašca. Ja često pitam kada će nazit, istetovirali još uvek. Ali dobro, mislim, ajde sad, ta kreativa je stvarno prefenomenalna stvar. Ne daje ti, daje možda neki rokovi pritisak, ali ne znam. Pa da šta, nije ključno u kreativi, mislim, znaš, imaš ti kreativnu agenciju u kojima ćeš ti da se baviš izmišljenjem raznih nekih stvari i ako te to loži, to sve zavisi od senzibiliteta. Ima ljudi, mislim, ako imamo tu teoriju, onda bi svi koji rade tamo bili nesrećni, ja pozdravim. Oni moraju od 9 do 5 da budu tamo. Pa ne moraju čak ni to, dakle, postoje sad različiti načini kako ljudi funkcionišu, kako su se dogovorili da u tom celom sistemu budu srećni. Ono što sam ja u vrlo kratkom roku negde skapirala je da ja tu definitivno nisam srećna i da neću ni pronaći tu svoju sreću. Ono što sam napravila jeste bilo stvarno igrana, onako hazarderski odigrana, zato što nisam znala šta ću dalje i ovo sa njuzom se desilo vrlo spontano i neočekivano i na svu sreću dalo mi je tu neku vrstu slobode, poverenja i učuškanosti koja meni je bila potrebna. I ne ono, bez pasivne agresije, bez cimanja, naš, ono, bez usađivanja strahova, bez umrećemo ako se probije rok, ali opet uz poštovanje svega toga, dakle mi kad imamo rok mi sve to pošaljemo na vreme, niko nije tu sad blesav pa da budu fazon 10 dana, boli mi uvo, ali način koji se pristupa zadatku, način koji se radi, način koji se sedi priča s kolegama je drugačiji. Ne mora, ja mislim, ne mogu da poredim Newsnet i neku agenciju koja ima stvarno možda mnogo klijenata, ali opet je kod ta agencija ima mnogo klijenata, zaposlila da više ljudi. Mislim, ja zaista verujem da većina stvari ne mora se radi pod nekim nepotrebnim stresom i nekom tenzijom. Dakle, neka će se desiti neka tenzija, naravno ne postoji ono okruženje gde se nikad niko neće iznervirati, mada je u njuzu to uspevalo da prođe i godine da se niko ne iznervira, maltene, ali bez preterivanja. To se naravno desi, to se naravno nekad desi, ali mislim da se
ljudi, pa kao i u roditeljstvu, da ljudi nepotrebno bivaju strogi prema drugima, nepotrebno se trude da budu neki autoriteti, da viču, da zabranjuju, da komanduju, da je to prosto znak slabosti. Kao što je i lakše izdrati se na dete i ošamariti dete, nego mu lepo objasniti gde je pogrešili, šta treba da uradi, tako i na poslu. Ono, ajde ljudi, ako je sutra rok da nešto pošljemo, aj sad da seremo to da radimo. Nema potrebe, tu vičemo, ti si glup, ti nisi radio, ti si ovo, ti si ono. Ja viš, pokušao sam da je objasnim. ali treba nju da vidiš šta radi. Ne, nisam ju udario, ali pokušao sam da je objasnim, a onda je krenula ruka ka mom nosu. Mnogo je lakše, mislim, ja sam radio u Blicu ranije, nisam dugo radio u Blicu, ali tu... Ko je to stres? Ko je to urlanje? Pritom ti, ja sam stvarno bio onako na dnu hijerarhije, maltene, ja sam kratko radio, možda malo više od godinu dana, ali to kad su imali taj open space, onako onda imaš, gledaš taj kolegijum i oni su tu namjerno kao pred svima, kao na nekoj bini i kao stoje, to je neko istraživanje, da kao kad stojiš na kolegijumu, onda si mnogo aktivniji nego kad sediš. Da. Korpoloženje, možeš misliti, ajmo sad da stojimo da bismo bili pametniji. Ko je to urlanje, ko je to mobbing, ko je to šikaniranje, koje ti gledaš, i onda tačimo što u hijerarhiju, ovaj urlan ovog ispod, onda ovaj ovog ispod, i onda su svi pod nekom tenzijom, svi su pod nekim stresom. Ti kao po defaultu tim korporacijama zavidiš onom koji je na nekoj višoj poziciji, jer kao ima veći, bolju platu, ali on je možda i pod većim stresom od tebe, pa se onda na tebi istresa, a opet ovaj ko se na njem istresa ima onog, i to je sistem... gdje niko nije srećen. Da. I svi su pod nekim stresom i svi uveravaju sebe i druge da to tako mora, jer ne može drugačije. Da. A realno može. A dobro, ali to je Elisaveta lepo rekla. Znaš, ja mislim da je to nama socijalizacija nametnula. Znaš, osnovna škola, srednja, fakultet, nađi posao. Pa često i roditelji, znaš, kao i naša generacija, koliko su naši drugara tukli roditeljima, ali ne samo to, nego ja se sjećam, moja keva, kad sam ja rekao, ja idem u privatnom biznisu, ona je rekla, sine, pa završio si fakultet, pa akntašna, pa ovo, pa ono. Pa da, zato što imaš nasleđeno ideju još iz komune preduzeće, brate, da se ti zaposliš, tu si do kraja života, malo tu napreduješ, ideš u penziju. Šef te maltretira, ti ćutiš i gutaš, jer tu ćuti i desi. Ćuti, desi. Ćuti, može gore i tu si do penzije i... Znaš, nama koncept ono freelancinga je poznat od pre par godina, mislim, ti sad kao ludaci freelanceri, mislim, znaš, ne znamo za to. Ja sam, sećam se, jednom ubeđivala svoju majku, pošto kao ja sam, kad sam završila FDU, radila sam razne stvari koje su, koje su honorarno plaćeni. Pa ne znam, festival, predstava, nebitno šta je. I to je jednom trenutku bio moj život. I ja kad sam radila ovamo u toj korporaciji, agencija, majka mi kaže, pa dobro, srećo, mislim, da se vratiš onda. Ja kaže, mama, kao, ali ovo je realno život, kao. O, ja nisam ništa specijalno, brate. Ideš, radiš od 9 do 5, to je tvoj život. I kao, ne mislim, ja sam sad specijalno što radim ovo, da se razumemo, nego samo prosto svako nađe svoj model života koji mu odgovara. Ali viš, ti si samo sebe, mislim, samo sebe. Ti si sebe ubeđivala zato što imaš taj neki pritisak da je to normalno. Da. A to možda nije normalno za tebe, možda je za mene, ali za tebe nije. Da, ja sam mislila da sam ja osetljiva i da mene to sve tako pogađa i da ja ne znam dobro da radim i da ja možda nisam dobro ovo i da nisam dobro ono i vidi kako ovaj drugi radi, što ja ne bi mogla. I onda na to kupaš pozorno, ma bre, boli me uvo ako ne znam to da radim dobro ili ne sam previše osetljiva, takva sam, jebi ga, aj sad pusti me, ću ocrknem ovde ili da šta, mislim, nije, znaš, idem dalje i boli me uvo, tako da ono. A ti, istorija umetnosti, čoveče. Kako je, samo mene je to interesuje, ja sam operisan od tih stvari, književnost umetnosti. Kako neko se odluči da to upiše? Imaš ovde neke knjige, vidimo, ono, isto pročito od ovoga. Ono, samo kaver. Stiropor unutra, ono, iz robnih kuća, ono, simpovranje. Čitam ja svaki dan. Sigurno sam da čitu Cvetni pozdrav, ono. Koji ti je omljeni Cvetni pozdrav? Živa ograda, šta? Šta te zanima? Koja te epoha zanima? Če pričamo o baroku, renesansi. Ne, neću to, nego me interesuje kako si se ošto odlučio za tu vrstu. Zašto to pitam? Ne da bi se podsmevao daleko od toga. Nego me interesuje... Zato što ja nekako i ovaj podcast kad sam kretao i generalno cela moja filozofija jeste da ono što ja radim sada u mom životu je otprilike nekih 20-30% moje, a sve ostalo je nešto što sam ja
na neki neposredan način onako dobio kao neke filtere, da li od ekipe iz kraja, da li iz škole, da li od roditelja, babe, dede, znaš, ono, neko nasljeđe. I onda mene uvijek interesuje kad tako čujem za nekoga što je meni, sad ja govorim, polazim, svako polazi od sebe, ali nešto što nikad ne bi palo na pamet da upišem, onda me uvijek interesuje kako si ti to probudio u sebi, koje da tebe sad baš interesuje umetnost. Problemi mu životu. Neslično detinjstvo, ne bi da to uredim, ali koji ti žao bio da, da. Umetnosti, ti, dečko, ti lud. Oprosti ako sam te uvredio. Ne, nisi, zabavno je. Zabavno je, pa... Nemam sad neki kao odgovor kao onu mudrost u jednoj rečenici. Nekako ja sam prvo pisao prava jer sam mrzeo prirodne nauke. Imao sam logiku kao prava, nema matematike, fizike, ja ću to moći da nabubam, ali nisam to mogao da nabubam. Baš sam uvenuo tamo, jako je to. Pravni fakultet još u to vreme, pa i vratno i sada, to je tolika ono masa koja upiše i ti ako nisi jako naložen od starta, ti su onom amfiteatru, kao da si otišao u halu pionir, mislim, bukvalno nemaš svest ono da si ti tu kao na nekom predavanju, a sad ti nešto tu slušaš, učiš i slično, ja sam tu zaista uvenuo. I tu sam izgubio 2-3 godine i 4 možda, nemam pojma, i onda sam krenuo da razmišljam dalje kao, okej, ovo me definitivno ni malo ne zanima, šta je ono što bi mene zanimalo, šta bih ja, o čemu bih ja voleo da učim. I nekako ja sam oduvek... Zanimala me umetnost, ne da sam ja nešto crtao i vajo, ja baš sam antitalent za to potpuno, ali me zanimalo da učim o tome. Znam kad smo ono u srednjoj školi učili ono iz likovnog pa nešto od stare Grčke, Rima, zanimalo me. I tako da nisam ja čak to mnogo ni znao u tom trenutku, ali sam znao, pošto sam volao, za razliku od tebe, volao sam čitati, recimo. Ali baš volio čitati. Pa i dan danas volim, stvarno. To mi jeste ono neki hobi, ustrčanje, ali sam onda shvatio da bih volao tome da učim. I onda sam to upisao i došao sam skoro do samog kraja, nisam na kraju završio. I ukrenuo sam radim to kao novinar, onda se pojavio njuz i život me bacio na potpuno neku drugu stranu, ali mi se čini, ja sećam baš, imaš taj problem šta god da studiraš maltene na filozofskom, ajde, psihologija možda ne, ali to je istorija umetnosti, ono, arheologija, pa istorija i razni tu smerovi, zaista si onako u moje vreme bio u fazonu od čega će ovi živjeti, stvarno. I baš sećam sam to rekao, ono, šta to... Nisam još nimao deca, sjetim se sam rekao kako bude imao dete, ako dete kaže ono upisat će arheologiju i umetnosti, kao ono ubit ću ga. Ali zapravo sad shvatam da to nije tačno, da apsolutno čak i ako završiš to i ako ne završiš, da je sad toliko to sve, toliko više nisu poslovi kao pre 20-30 godina, kao ti si ekonomista i ti se zaposliš u banci i tu si do kraja života, da je to toliko sad sve, pa mislim i ti si završila produkciju na FD-u, sad radiš nešto što je i slično i nije toliko slično i mislim da svi mi ne... Ja sam diplomirani geolog. Geolog? Pa upravo to, upravo to. Tako da mi se čini da je zaista važno, super je ako neko kad bira fakultet nađe ono što ga zanima i još što je i profitabilno, ti ono završiš ETF, ti si programer i to radiš i lepo zarađuješ, to je kao sjajno. Ali mi se čini da zaista mnogi fakulteti koji i nisu na prvi pogled možda profitabilni, da apsolutno ih treba studirati, jer čak i ako ih ne završiš, mnogo je to veliko iskustvo, mnogo toga naučiš i dalje te život sad vozi levo, desno i mislim, već sadašnji trenutak je taj gde nisu striktno poslovi kao vezani za diplomu, a kamoli to kad naša deca budu imala 30 godina, zaista mislim da će to biti toliko sferno fluidno, da će to zaista da se menja iz godine u godinu i da to uopšte ono ne treba posmatrati tako ono. A čekaj, nisi završio zato što nisi imao vremena ili nisam zato što... Nisam vremena. Ja, trebalo mi tipa ono godinu dana da se tome posvetim ili malo manje. Ja sam počeo da radim u Blicu i to sam radio ono svaki dan i onda sam ja imao ideju kad sam počinio da radim kao ja ću da radim i da studiram što je zaista jedna velika zabluda kod mnogih ljudi. I onda se desi ubrzo njuz i to je krenulo dalje svojom pričom. Tako da negde mi je žao što nemam diplomu, ono, Što se zezam, ako nekad odem u slagalicu, znaš kad se predstaviš, ono, ja sam diplomirani taj i taj, lepo zvuči, ali ono, poteri. U tom ja sam smislu, za malo diplomirani. U tom smislu, lepo zvuči imati diplomu, ali, bože moj, mislim, zaista, ne mogu se kajem apsolutno, jer mislim da, ono, da mi se ponovio još 10 života, ne znam da bih ubo takav tajming da sam upao i u novinarstvo, neplanirano je se pojavio njuz, da sam ja se tu odmah našao, da je dalje to raslo i... Poznao smo sa Kesićem i dalje ovaj podcast i sve, tako da zaista mislim da sam propustio u tom lancu jedan korak da bi moj život bio potpuno drugačiji. Možda ne bi bio nužno lošiji, ali vratno ne bih sad bio ovde. Dobro, a recite mi ovo sad, ovo drugo pitanje što sam postavio, da li možete da izvučete paralelu otprilike čega ste sklop?
od tog nekog, ajde, kao što sam rekao, ja sam sklop nekih situacija, nekih stvari koje mene čine, da li možete da uopšte povučete paralelu, da ličite na nekog dedu, babu, nešto, ono. Pa, ne znam, mislim da sigurno vučem paralele sa svojim... Ne, ali da li kod nekoga prepoznaješ iz porodice ili da... Pa, ne, moj otac je novinar, imao je dugo svoju radijsku emisiju, sad se bavi takođe pisanjem, ima i svoje predstave, tako da sigurno da je to, i moja majka je bila i glumica i komercijalista i sad je PR, tako da kapiram da mišmeš svega toga, evo sedim ja ovdje. Mislim, neminovno je da ti nekako pokupiš se neke detalje, sad ne mora nužno da se to bude profesija, ali... kao neki senzibilitet i neke vrednosti koje ti roditelji usađuju, to sigurno... Da, ti imaš mnogo više veze sa stvarima koje tvoji roditelji radi, meni su roditelji pravnici oboje, tako da sad ne mogu da preslikam nešto. Aha, zato sam i upisao pravo, da. Pa, da, ali se više upisao, to nema fizike, nema matematike, aha, to nisam baš nikad kapirao. Sigurno kad bih sad detaljno analizirao, bih našao neke sličnosti s raznim ljudima iz moje porodice, ali nešto si ne to reći. Kako izgledao intervju za razgovor, za posao? Najbolje na svetu. Najbolje na svetu. Maki je sada ovako i ovako se nema da vidi da li nešto, da li se ok u dvorištu, pošto sad bili one kuće koje smo toliko bila divna da smo je zvali Crack House, odnosno oni, pa sam ja to nasledila. To je bila kuća koja imala jako lepo dvorištance, ali one stvarno zvali smo Crack House s razlogom, jer baš je delovalo kao da to... A da, sve jedno što uzmeš kuću sa idejom, a da, korisio mi dvorište, tu ćemo roštilje, bleje, svaki čas, pa da, ako je 3-4 puta to bilo. Kao kuća za 200 evra sigurno je mnogo lepo, nemoguće da nije, ono, da nešto fali kad je tako jeftina. Ja sam došla njih da upoznam, tu su bili Viktor... Izvini što te prekidam. Teo bih da se vratim samo malo nazad, zato što sam negde razumeo, sad ispričaš me ako sam pogrešno shvatio, ti si Viktora kontaktirala i rekla ako znaš nekog za posao, da. To me interesuje, da li si u tom trenutku ti ranije ikada tako bi nešto uradila ili je to bilo, aha, znači imala si tu slobodu. Pa imaš ona survivor mod, mislim, da. I posebno kad radiš od projekta do projekta, uvek si u fazonu, brate, sad sam izašla iz jednog, a javi ako je uleti nešto drugo, jer nemaš drugog načina, mislim, ako nisi sve vreme na plati, još si mlad, nisi prepoznat svuda, pa moraš da se javljaš, jer kaže, postojim ja, mogu da radim što god treba. A meni u tom trenutku, ja sam Viktora i Marka znala, jer sam ih cimala za Fist Radio na FDU, kad budu gosti, i ostali su mi na Facebooku, i ja sam njih dvojicu percipirala kao neke super cool ljude koji rade neki super posao, i pre svega normalne. I ja sam bila potpuno ok, ajde ih pitam, možda oni znaju nekog, kao da mu treba bilo šta. I kad je Viktor rekao, nama treba, trenutno ne treba niko za pisanje, ja sam bila potpuno fuck, nemoj sam me zovu da pišem, mislim, primarno se ne bavim time, kao mogu ja sad da učim, ko će me uči, mislim, ono, treba da dođe neko da radi. Da, to je meni pak. Da, i onda se javi posle nekog vremena i pofusno, otvorilo nam se mesto, pošto je kolega koji je radio posao koji sam ja preuzela, odlučio da ode dalje. I tako je to i krenulo, mislim. I, ja bi samo uletim... pa bio si valjda na tom. ne, ali to je nevjerovatno, mislim, ja ono... Neće kažem nešto, verujem u sudbinu, ali stvarno se dešavaju neke situacije koje se tako poklope. I ja se sećam, nisam znao to Fist Radio, znači ja, čega se ja sećam? News je na početku nekom i mene zove neka devika sa FDU da dođemo, Viktor, ja na neki radio na FDU, znači koji će slušati tu emisiju fazom 40 ljudi, kao nula motivacije. Ali još uvijek smo bili ono mladi, imali višak vremena, nismo što imali ono porodici, koja ide... Naravno da ću da odem na FDU da pričam o nekom radiju koji neće niko slušati, to mi je velika... Ej, nemoj tako, to je vrlo slušan radiju. Ajde, molim te, dobro. U studentskim okvirima. Ok, znači... Postojiš uvijek. Ja sam bio velika zvezda u studentskim okvirima. Uglavnom, ja se tog uopšte ne sjećam. Znam da sam nas u neke dve devojke intervjuisao, ali se uopšte ne sjećam te dve devojke, mislim, žao mi ako gledaju kako se uvrediti. Ali ja se sjećam, Jelisaveta nam prilazi u hodniku i ona prilazi da se upozna sa nama. Ona je toliko bila prodorna i toliko je bila samouverena, ona je bukvalno pokidala. Ja sam rekao, Viktor, Viktor, jesi ti provali ovo devojka? Ovo devojka, ona će poješći ovaj grad, ovo devojka, ja nisam vidio nego s takvim samopouzdanjem. I meni je ona ostala kao neka mlada devojka koja kao toliko je dobra u tome, toliko veruje u sebe, toliko je nekako, toliko dobro priča. Bukvalno sam onako, nisam sreo nekog koja je toliko ostavio jak utisak na mene, ali meni je super, ja sam nju memorisao u telefon Jelisaveta FDU, što je dan danas Jelisaveta FDU. I ja sam nju sreto kasnije u gradu, se vidimo tu i tamo nekad, ono, ali nisam, ono, možemo se vidjeti u tezgi jedan put. I znam kad je Viktor
rekao, kaj, srećno ili savjete, kao rekla mi traži posao, ja pomislim, kao, jao, kako bi bilo super kad bi ona radila s nama, jer kao devojka stvarno sjajna, ali nema poziciju. I bukvalno 3 dana nakon toga što je rekao, kolega Bane, koji je, ja sam naš drugi posao. I to je bilo tako, sad prema njemu glupa reakcija, sad, kako ti kolega kaže da napuštam posao, svi treba da, ono, bože, da, zove, žal. A ti kao, jesi. Ja, mislim, jesi, ali on kako to rekao, e, Viktore, aj zove li savjeta tamo, ne, u sad imamo, znači. Nadam se nisi to pred njim rekao. Pred njim se rekao, nemaju oni kočnicu za te stvari, jer mi je bilo nevjerovatno kako sam ja pomislio par godina ranije kako bi bilo super kad bi ono radili s njom nekad, jer stvarno je ostavila sjajan utisak na mene. I onda mi je bilo smešno kad je Elisaveta počela da radi, kad je ona zapravo rekao koliko ona baš nije toliko samouvereni, koliko ona apsolutno često sumnja u sebe, jer ona na tom razgovoru u hodniku za tih 3 minuta potpuno mi prodala neku priču koja je ona skroz drugačija, ali nema veze. I onda, da, ti sad dalje pričaju o razgovoru za posao, uglavnom dolazi Elisaveta tog dana na kao razgovor za posao. A što je najluđe, ti to nećeš da kažeš, ono je, samo si nagovestila, ali možemo da ispričamo. Mi imamo kuće sa dvorište, malo, slatko je to dvorište, stvarno. I tog dana, znači, mi smo tu fazom 2 godine, tog dana... Viktor ja dolazi žensko na razgovor za posao, znači mi smo ono muška, mi smo muška firma kao tu i kao neka raspala kuća da je ono 4-5 muškaraca, pa i kad dođe kesti 6-7, i kao dolazi žensko na razgovor za posao, aj malo da sredimo u kuću, aj malo da sklonimo đubre, da nešto, svi samo sredimo dvorište, i sad Viktor ja sklanjamo neku garnituru, onako ono lišće čistimo, i Viktor stoji i kaže... Jebote, koliko velik miš. Ja se okrenem i kao ne vidim ništa. Rekao, koliki je Viktor miš? Pa toliki. Rekao, pa moram ti kažem da mislim da to nije miš ako je toliki. Mi provalimo tog dana da imamo pacova u dvorištu, a ona dolazi na razgovor fazanu 3 popodne, mi u 1 provalimo pacova. A ja, ako se nečeg plašim, to su pacova, znači, stvarno, i što kaže Elisaveta, ja sedim, onda veoma mirno pričam. One naspram mene, a iza mene je dvorište, i kao, ono, staklena vrata, ja se bukvalno okrećem, da ću joj vidjeti pacovčinu neku. Tako da je, tako je, to je bio uvod u razgovor za posao, a ti možda nastaviš dalje. Da, ali znaš kako on sam uvjerno sedi sad, on, Viktore, poslaće nam CV, a Viktor ovako se kaže, pa nisam ga tražio. Ali on je sve kao autorit i kaže, pa dobro, poslušam da to mi to pogleda. A ja sam imao liku, da, ja sam malo zabavio, ja sam pitao gde viš sebe za 5 godina, da. Kao kako je zamišljen razgovor za posao. Da, to je bilo super zato što nije bilo tih, bilo je zajebancije na tu temu kako viš sebe za 5 godina, ali ja sam se užasno istripovala da sam mnogo istrpela, zato što sam ja baš ona sela i prosila svoju dušu i koliko mi je bilo teško i što mi se sve dešavalo i koliko ja nisam više mogla da izdržim i onda sam pozvala, fuck, brate, to se ne sigurno ne priča. Radit ću za 100 evra ako treba. Nije uopšte. Mislim, mi smo se tad prvi put i onda smo otišli posle dan, dva, da kad su se slegle emocije, razumeš, i pacova. Kad je pacov rip legenda. Otišli smo na sigurno mjesto da razgovaramo o ovom kao tehničkom delu plata i tako to, ali taj prvi deo, ja bukvalno je delovalo kao, oni su bili nelagodni zbog tog pacova i ta kuća koja se sad tu sređuje, ali mislim, to, mislim i dalje u mojoj glavi sređenog nije, ali potrudili su, razumeš. Da. I sad razgovor što oni tebe da pitaju, ja prvi put ću da radim to što ću sad radim kod njih, ali ja sam u fazonu, ja sam rešena da naučim, brate, nije to sad neka kvantna fizika, ono, pokidaću, šta moramo, mislim, jer moj... A dobro, ja sam razumio, ti si opet ušla u marketinga, došla si iz te priče, da, u suštini, ja nije ti nepoznata varijanta. Da, ali ja nikad nisam radila, u tom smislu, sajti, prodaju tekstova, banera, meni to bilo... Native tekstova. Native, meni to bilo vrlo, ono, znala sam, ali kao, ništa sad ja tu da mogu da... A vrlo, to, znaš kao, budućnost cijela firma, otprilike, nema presije, ali budućnost dosta zavisi od toga koliko prodamo. Da, mi smo to umali da podržimo, rekli smo, slušaj, ono, od tebe zavisi, ako ti zajebeš, mi ćemo morati damo otkaz i da zatvorimo firmu, tako da smo startuje i makice pomogli tim. Da, apsolutno. Koji je ulog? Da. Mi i naše porodice zavisimo od tebe. Ali nekako super je bilo, zato što mi smo, ja sam, kako bih rekao, nasledila ono što je bilo, što je postalo u tom trenutku od oblika oglašavanja i tako dalje, ali super što smo mi tokom vremena onda krenuli zajedno da razvijemo neke druge, pa na primjer Instagram koji, znači nismo ni imali nešto ni puno pratilaca, krenuli smo da guramo, pa onda sad i to, nakon 4 godine, prostor koji mi možemo isto da monetizujemo. Da. Onda smo razvijali YouTube. Pa to su matorci, bre, što su odrasli na Facebook. Da, mislim, ono, kada vidiš kakve Marko Mimove pravi na Instagramu, razmisliš. A čekaj, TikTok? TikTok mi da bacimo, to je čak ili savjet amatora za TikTok. Da, ja sam u fazonu, otvorila sam nju,
njuzu i uspela sam da nas ukanalim zato što sam zaboravila šifru, pa je devojka... Dobro, ja sam ga razumio 20 nešto. Kao što rekao, najodgovorniji osoba koja sam vidio, znači devojka vlada svim. Imala sam, ali ova devojka kad je preuzela mreže, jednostavno nešto nije radilo i mislim da je otvorila novi i ona sad to cepa, kači rilseve, ja to ne dobacujem, ja ne vidim sebe da ovo radim, njih još manje, da sad zajedno mislim da to sad radimo. I mi banalizujemo i jasno zezam i sa decom da je TikTok samo neke koreografije, ćuskanje, TikTok je mnogo više toga, ali tako svima nama prvi kontakt sa TikTokom su bili ti neki klinci koji nešto rade, neke challenge, kao baš ne vidim sebe u tome, ali da... idemo ka tome, ali nikako, ono, kao da je Instagram, da je to naš maksimum. Mi koji imamo sada, u ranim 40, nama je to naš vrhunac, ono, mladosti. Pa da, znaš li, kao, koliko mi ne koristimo potencijal nekada kao vrhunac, koji odradimo kada pričamo u kameru telefona, kao, da. E, ljudi, krenuli smo, evo smo u kolima, stižemo u 7, kao, vidimo se, čao, i to mi je kao, a ljudi se stvarno cimaju sad kao, pričaju, ne, ali mi to ne radimo verovatno zato što sve što imamo da kažemo i uradimo ili napišemo, uradimo na sajtu ili na YouTube-u. Sad šta ćemo nas dvoje za koje se imamo? Ćao se, drugari. A dobro, to je vlogerski. Vole to ljudi, mislim. Vole, samo to. Nama. To je sve isto. Mnogo je efektnije da ti kažeš, hej, ćao, krećemo sad za Kragujevac, nego dokačiš na Facebooku, večera smo u Kragujevcu. Jeste, ali, ljudi vole više. Ali... Mada i mi sad, ja gledam po sebi, ja ranije zaista nisam volao da se snijem i da pričam, ali kako snimamo podcaste non stop, nije mi toliko strano više da pričam u kameru. Pre par godina bih imao malo barijeru, ja sad kako ću ispasti, šta ako nešto promrmljam, šta ako ne znam šta uradimo, bože moj. Da, ali super, na primjer, ako nešto se upakujemo da treba da uradimo, a u saradnji sa, na primjer, nekim klijentom, onda to moramo da uradimo i naravno da ćemo se potruditi da to bude do jaja, ali ono što nikad samim ne bismo radili, možda nam da vetar u leđa neki projekat ili neka ideja što smo osmislili i onda krenemo da gruvamo to tako. Kao što je na kraju dana bilo i za podcaste, mi smo snimali vrlo neredovno. Znaš, snimamo ponedeljkom, pa onda snimamo za 3 nedelje u četvrtak, pa onda ajde svakog meseca i onda naravno se to odražava i na gledanost i na broj subscribera i na sve ostalo i na našu dinamiku. Ali čim se ti nekako posvetiš i kažeš, ok, svakog ponedeljka, šta god da se desi, mi snimamo. Eventualno utorak, kao ako je baš frka. Da, ali mora da ide u sredu podne. Da. Mislim da to... I ljudi vole da imaju Absolutno. Tu svest. Ono, mi smo ipak svi odrasli na televiziji. Ti znaš da je neka emisija tad i tad i ti znaš u sredu podne News of Podcast, ti ne moraš da ga gledaš, ali mislim da ljudi vole da znaju kad i šta očekuje. Da. Evo ovako. Sada ono što mi je strašno zanimljivo i želeo bih da baš vas pitam, s obzirom da se nekako promenile stvari, ranije si ti definitivno za sve što si hteo išao na neki sajt. Znači, da li je to zabava, da li je to, ne znam, nešto što te interesuje, ti si išao na sajt. Sada nekako mi deluje da ljudi se mnogo više informišu preko društvenih mreža. I onda me interesuje sad ta vaša, ajde sad, vi dalje imate sajt. E sad, ali me baš interesuje kolika je posećenost i kako je ta transformacija išla u smislu, da li ste to namenski rekli, ok, aj sad ćemo da uzmemo news vesti, pa radili to, pa radimo podcast, da bi jednostavno sav taj sadržaj koji bi plasirali možda na sajtu, koji nije toliko primećen baš iz ovog razloga što sam sad rekao, ipak bio primećen. Da li se to desilo ili to samo možda moje neko vidjenje? Pa i daj ne znam, mislim da je kod nas ključna stvar što... Mi sve što radimo i što smo radili godinama i dalje volimo da radimo. Pisanje za sajt je ono naša prava ljubav i naravno da ćemo uvek voliti da pišemo i da ćemo, dokle god postoji news ekipa, pisati i za sajt. Ali volimo da radimo neke nove izazove, što bi se reklo. Volimo neke nove stvari da probamo, tako da je nama... Nešto novo, nešto divno. Nešto jeste. Nama je jako bilo zanimljivo sve kad smo počinjali i podcasti i rad sa Kesićem i mi kad smo pisali njuzove knjige, samim tim i ove vesti kojima pričaš, tako da smo, to je bila neka stara ideja, mi smo čak na početcima njuza imali ideju da probamo to da plasiramo negdje na televiziju i mi smo imali čak i sa RTS-om neke sastanke sa pokojnim Tijenićem, smo imali neke sastanke, on je pokazao neko interesovanje da možda to ide na RTS-u, što sad sa ove tačke gledaš da bi zvučilo nevjerovatno, zamisli sad kao da na RTS imaš njuzove vesti. Tako smo mi tad neki pilot radili, što na kraju nije se nikad to, ono, nikad nije došlo do neke finalne realizacije, ali tada je već nama postalo jasno da to može da se radi, da okej, to je bilo preko štape kanapa, mi smo prilike glumili reportere i ljude na ulici i slično, i kako tada
ni sad nismo neki bog zna kakvi glumci, a pogotovo tada smo bili onako malo svi drveni, to je sve onako djelovalo dosta onako, dosta naivno. Ali već nam je tu postalo jasno da su naše vesti zanimljive, da se pročitaju u toj nekoj formi, da neki speaker koji kao eto glumi nekog voditelja ili voditeljku u studiju, da to pročita. Tako je ta ideja stajala godinama u nekoj fioci u glavi da bi mogli nekad da izvučemo. I onda se pojavila ta mogućnost da radimo news vesti, tako da nije to sad bila naša kao strategija, ljudi manje klikću na sajtove pa ćemo sad mi da im to ponudimo u ovoj formi. Činjenica jeste da ljudi sada manje klikću, mada i mi sad imamo manje tekstova na sajtu i kod njuz je to malo nezgodno što mi ne volimo te clickbait naslove i kod nas je često glavna fora u naslovu i onda masa ljudi koji nas prate na Facebooku, na Instagramu vide foru, lajkuju, budim dobro fora, ali nemaju potrebu da kliknu da pročitaju ceo tekst gde će imati još neko fora, ali mi možda dovoljno ovo iz naslova. To je nešto, a opet sad mi nismo želeli da... To je negde tradicija njuza, ti imaš neki simpatičan naslov. Nismo hteli da mi napravimo takav clickbait da ti ništa ne ukapiraš iz naslova, pa te mi sad motivišemo, ti klikneš da ne bili u tekstu vide u čemu je fora. Ali u svakom slučaju, bilo nam je to jako zanimljivo da radimo vesti i sjajno je to, mislim, nekako često se nama dešava kako, što kaže ili savjeta, kad imamo deadline, kako smo ozbiljni, kad nemamo deadline, onda onako malo umemo da hvatamo krivine kao i mnogi ljudi. I onda se dešava da mi ništa nemamo na sajtu ono, i 2-3 dana, nemamo ni neke ideje. A onda kad znamo da recimo sutra dolazi Marijana da snijemo vesti, onda deluje ti onako kao, jo, gde ćemo sad da smislimo 5-6 vesti, kao nemamo ništa, danima nismo ništa smišljali. Ali onda kad znaš da imaš deadline sutra u podne, ona dolazi, napišemo vrlo lako i vrlo tu budu neke zanimljive ideje i tu shvatiš koliko zapravo se čovjek lako ulenji, koliko je dobro nekad znati da imaš neki rok. Radili smo stvari koje smo nekako želeli i sve to, ali i postojala je negde i potreba da razvijamo i nešto, neku novu platformu iz koje također možemo da zarađujemo pare za naše plate. I mislim da je to užasno važna i dobra stvar koju smo uradili, neki logični korak da sad kao izdigneš nešto na malo viši nivo, da napraviš nešto novo. I to nismo se zaustavili kada smo samo krenuli sa podcastima, već smo sad ubacili i podcaste kao novu formu i čini mi se da se nećemo ni tu zaustaviti. Ne znam šta je sledeći korak. Podcast o fudbalu. Ti i Viktor da pričate, analiza Premier Liga, eto želim da gledam. Ali nekako mislim da ukoliko želiš da rasteš ne samo finansijski, nego i kao da publiku širiš, ti stvarno moraš da otvaraš nove portale i da se to nekako oprobaš. Meni je zanimljivo, mi smo u startu, barem sam ja u startu percipirao, ok, postoji mnogo ljudi koji nas godinama čitaju i sad će oni želiti da vide naše vesti, čega ima naravno. Ali meni je zanimljivo i preko vesti, a pogotovo preko podcasta kad shvatiš da postoji mnogo ljudi koji tebe uopšte nisu znali, niste pratili pre toga i koji tebe znaju kao nekog podcastera, a ne kao nekog pisca koji je pisao godinama neke tekstove koje radi sa Kesićem. Ne, kao ti si meni čak neko na ulici prišao koji si ti iz news podcasta, što mi je prvi put bilo da me neko to tako formuliš. Uglavnom je to je Newsovac, desi Newsnet, ali ovo je baš konkretno, vidiš da me on po podcastu zna i samo po tome. Da. Što je sasvim okej, jer onda shvataš koliko ima mnogo ljudi do kojih naša neka priča može da dođe, ali koji možda nemaju naviku sad da idu na sajt da čitaju neke cele naše tekstove. Mislim, ja sam evo baš i kod Bojana, radioaktivni komarac. Mm-hmm. On, na primjer, ima veoma ono tekstove ispod posta koji su dugački, znaš. Mm-hmm. I sad ti stvarno ako želiš da pročitaš, ti ćeš to pročitati, mislim, ja, okej, tebi ta slika i verovatno vaš naslov to govori, ali nešto što je meni, što sam ja stek utisak kroz intervjue koje sam slušao gde ste vi gostovali, nekako mi deluje, možda ja to samo sam tako koncipirao, da je vama sve u suštini neki instinkt i uglavnom nemate baš neku preciznu preciznu ideju o svemu tome. Ne znam da li je fantastično ili užasno, ja bih rekla da je negde između, da nemamo mi sad to petogodišnji, desetogodišnji da, plan. Da, se me vidiš. Nemamo glavnog, dobro, Marko je malo glavni. Nemamo ovakve knjige. Da. Obogati se radeći 4 sata nedeljno. Da, nemamo to, ali težimo ka tome. Da, barem on problem. Može za 2 sata nedeljno, ali meni mnogo 4 sata, ako nije problem. Da, ali sad mislim to kao instinktivno radiš, super je, s jedne strane, a s druge strane ne znam koliko sada da
imamo neki studiozniji, malo onako strukturalniji pristup na našem ono, misija, vizija i tako. Ne, meni je to super. Da li bi možda znaš, imali više nešto? Pa, znaš, jer meni se, na primjer, izvini sada što te pridam, ali meni se kroz bilo koji neki moj poslovni ili privatna stvar uvijek je bilo da mi instinkt najbolje radi. Zato što ja sam, ono, otprilike pre par godina shvatio šta znači ono pravi čovjek na pravo mjesto, u pravo vreme. To je u stvari ono, da li si ti spreman za tu situaciju koja te čeka. I onda jednostavno, evo, ne znam, baš sad si ti to pomenuo, vi ste imali neke ideje, ali onog trenutka kad se Kesić pojavio, vi ste tad bili spremni. Mm. Razumeš što vam ti kažem? I bili ste, znaš, pre meni prva stvar koja je bila čudna, da posle neke radijske emisije gde si ti sad gostovao sa nekim, ideš na pivo. Znači, ipak je tu možda i njegovu u glavi bilo je snimaću gostovati, možda možemo nešto da napravimo zajedno kul su ljudi, znaš, znaš. Znači naravno. Onda jednostavno to je to, zato ali mi je to super, znaš. Meni je samo smešno apropo ovog što je jedanput Viktor nešto pre par godine pričao, on kaže ja moram da idem kao u 6, kao cool da ideš kao idem na fon recimo da držim predavanje studentima o preduzetništvu. Lik ne zna kolika mu je plata. Bukvalno ni dan danas ne zna kolika mu je plata. Kao, a šta ti umeš da pričaš o preduzetništvu? Pa kao, po tome će i da pričam, ne znam ništa. Ja mislim da to jeste neki deo ono, šarma njuza i da, ja shvatam da li savjeta s tim nekad ima problem, nekad imamo i mi i to je samo ključno pitanje koliko bi nas pokušali da se uozbiljimo znači, i da uvedemo više strukture, koliko bi to šta bismo dobili time, šta bismo gubili. Da. I činjenica je da nama treba malo više toga, ali da sad toga, da to prevagne, ja ne bih želao da mi postavimo marketinčka agencija koja će imati neke bleseve novogodišnje videe, jer smo mi cool, a da zapravo se ono tu ubijemo od posla i da tu bude neka loša atmosfera, jer kod nas dosta počiva to, ovo nije stvarno posao, mi smo stvarno iste ekipa radi manje više od početka, mi smo stvarno veći prijatelji, to zaista ne možemo mi nemamo ni mehanizme da nekih prinude, da sad kažem, evo, od sutra dolazimo u 10 i ti moraš to i to uradiš, a ti moraš to i to. Nekako mi nismo ni postavili tako naš posao da sad tu imaš neku hijerarhiju i da sad može neko da nekom nešto komanduje. Tako da se mi više trudimo, pa kao neka ona ekipa na timeoutu, kao ajmo da se saberemo, da stisnemo odbranu, stisnemo napad, ali nije sad u smislu da će neko sad nekog da izbacuje iz igre i da nešto se dere. Pa da, ali ne znam, meni je to sjajna poruka, zato što ja nekako ceo svoj život vidim kroz igru i generalno sve što radim, ja radim iz nekog zezanja, pa i ovaj podcast je meni, evo, pričali smo pre, dok ti nisi došla, pričali smo meni ovo, ja nemam nikakav interes u ovome, meni je samo, ja sam sad vas dvoje pozvao i sad zamislite ste dobili od mene poruku, ajmo na piće, pa bi rekli koja budala. A ovako, evo i sad smo se izbričali. Ovo sam i ne snima, ovo nisam ni prave kamere. Da, ovo bez veze samo otrune. Ja kažem, ti nemaš prijatelj. Ovo si jedan sipaš na nešto drugo. Nemaš prijatelj, ovo je način da poznaš ljude, da. Ali, totalno sam asocijalna, pazi, potpuno. Nešto što je u ambiciji i sad tvoje potrebi da zgrneš ovoliko ili ovoliko. Ja ne kažem da mi smo ambiciozni i da nam treba malo, treba nam da živimo, imamo porodice, roditelje. Znaš kao, dosta stvari koje tu treba ono, iskeširati, isfinansirati da ti imaš neki normalan život. Ali ja ne mogu da kažem da iko od nas ima ambiciju da bude odvratni milioner po cenu toga da sada se stvori odvratna atmosfera. Dobro je sad, ali ja tek danas vidim da postoji knjiga kako sa bogatim ako radim 4 sata nedeljno. Ali vidi, evo, ali ovo je sad ću ti kažem, mislim, veruj mi, mene je ta knjiga, ne, sad pazi, moram da ti ovo kažem. Ne, izvinjam. Pokrenuo ovaj podcast, ne. Vidi, ova knjiga je, kako se zove, mene promenila baš iz tog razloga, jer je i to samo prvo poglavlje gde je ono objašnjavao. Jesi, pročito sam celu knjigu, da se razume. Ovo već ne obećam. Jesi siguran? Da, celu knjigu. Kako se mogu ti ga čitaš samo prvo poglavlje ove knjige? Da, 4 sata. Dobro, drugari, podvezujte me pa ne završimo. Htio ću samo da piću. Da, šalim se. Htio sam samo da kažem da ta knjiga, na primjer, u prvom poglavlju govori o tome šta je pravo bogatstvo. Baš ovo što si ti sad rekla. Gde postoje ljudi koji smatraju da ako rade 20 sati dnevno pod neverovatnim pritiskom i tako dalje, izrađuju milione koje posle nemaju nikad nigde da potroše, ili neko ko će da radi 4 sata nedeljno i da zarađuje možda 1000, ali će imati vremena koliko voliš. Znaš, ja tu slobodu nekako doživljavam i zato kažem, ta knjiga me je promenila u mom pogledu, jer sam ja htio da otvorim i štampariju jednu i ne znam šta da kupim i sve, znaš, ono, da uđem u baš tu varijantu korporativno, ljudi moraju termini, komercijalisti, imate rok, morate ovoliko da prodate. Znaš,
bio sam naložen na tu varijantu i onda shvatim, pa čovječe, šta će ti to u životu? Pa dobro, neko znaš, to radi. Ne, da, slažem se, da, ali iza mene ne to... Čovjek proceni da li ga to loži ili ga loži neke druge stvari. I sasvim meni legitimno da neki ljudi, pa kad gledaš ono seriju Succession, ti vidiš, znaš, iz našeg ugla smo fazonu, brate, da mi su mi te pari, ovih nula briga, ali taj mindset je takav da ti želiš da živiš takav život, imaš pari zbog takvog, takvih ambicij, takvog života, a to otvara dalje neke nove situacije. Mislim, čisto ne odim tu seriju, jer sad će krenuti nova sezona, ali prosto... Nije plaćena reklama. Da, jako je... ljudi često iz svog ugla posmatruju. Često će neki uspešan biznismen i tebe gledati možda kao nekog luzera, jer u njegovim očima ti si možda mogao više i šta god, on misli da je to više, ali zapravo je samo ključno to da čovjek vidi to, da može da ima jedan pristojni i lep život i da vidi šta ga ispunjava. Znači, na primjer, još šta mi je zanimljivo iz svega toga? Zato što, na primjer, pogotovo početi Newsneta su u stvari bili neki vid volonterskog rada gde su ljudi čistog entuzijazma slali tekstove, pisali i tako dalje. I onda shvatim, mislim, to sam shvatio još ranije, da mnogi ljudi nemaju svoje hobije. Uopšte nemaju hobi. I ceo svoj život svode na taj posao i na neko, mislim, ne kažem ništa, ja volim da sednem i da gledam nešto i tako dalje, ali opet s druge strane mislim da kada svoj hobi uspeš da dovedeš da možeš da od njega živiš, da je to najbolje, ali ako ga nemaš, znaš, i nekako gledam da mnogo ljudi oko mene, ne, apsolutno ništa nema što ih ispunjava, a mimo je nekih standardnih stvari, nemam pojma. Pa jeste, da, ljudi nemaju dovoljno hobi, ali mislim da je vrlo... Čak sam jedan tekst pisao kad sam pisao kolumnu o tome. Vrlo je, mislim, i legitimno da čovjek malo i bleji. I mislim da je i ta potreba da ljudi u svakom momentu nešto rade na sebi, da u svakom momentu napredu. I ja, super, ja sam, mislim, zezam ljude pa ću zezati tebe. Meni je super da ljudi čitaju ovakve knjige i da nešto nauče, ali je super da čitaš neku knjigu koja je beletristika i koja nećeš ništa naučiti, ali ćeš uživati. Napunit ćeš baterije, ako te radi čitanje, naravno. Tako da mislim da je sasvim okej da ljudi nađu taj neki balans i da imaju i posao koje vole i hobi koje ih loži, ali da umeju da cene da ću ja naravno 2 sata gledati u plafon i slušati muziku i da neću uopšte napredovati i ništa novo naučiti, ali će mi to značiti jer ću ja napuniti sebi baterije pa će sutra biti normalniji nego danas. Pa ne znam, ja mislim da je dokolica i pričanje sam sa sobom, meni barem, ja mislim da ja svakog dana imam minimum 2 sata, gde se isvađam sa svima, ispričam sa svima i tako dalje, i mislim da okolica je mnogo dobra stvar. To bi imao ono foru Blackadder kada kaže, pričaš sa samim sobom, da, to je jedini način da imam dobrog sagovornika. Apsolutno. Dobro. Interesuje me sada problemi u celom news, celoj priči koja traje to. To ćemo deli sad. koji su se dešavali, naravno, najviše me interesuje to, ne mogu kažem, ukidanje Kesića, ali cela ta priča koja je vezana kada ste, na primjer, eto, i to mi je zanimljivo što sam saznao, da vam se jedna epizoda reprizirala u nedelju, a onda posle prebacila za ponedeljak, i sve te neke stvari koje su se dešavale, koliko ide to na teret Kesića, a koliko ide na teret svih vas ostalih. Sad sam nabrojao nekoliko pitanja, ali me najviše interesuje to kako se i vi nosite sa svim tim problemima koji donosi i ta popularnost njegove emisije. Pa dobro, on je više za mene pitanje. Da. Pa, nisam se tačno razumeo na koji se odnosi pitanje. Dakle, to sa rad sa Kesićem i uopšte, ne sam rad sa Kesićem, naravno, mislim... Ajde ću da preformulišem pitanje. Izvini, evo ovako. ono što me interesuje jeste, Kesić je neko ko je frontman. Vi ste neko ko u pozadini to sve priča, ali ste opet deo cele te priče. Interesuje me koliko se kod vas stvara ta tenzija koju, na primjer, nosi on kao teret. Ne znam da me razumeš, znači kada ste se prebacivali sa nacionalne frekvencije na kabel. Ali taj tenzira nama, jer i mi od toga zarađujemo. Dakle, on veći je problem što je on frontman, to ima opet i prednosti mane. Dakle, on ima više slave, on ima, što se on zeza kad negde treba da idemo, kad kaže moje lice je naša propusnica, znaš, njega će ja pustiti preko reda u banci, u klubu nekom gde mene možda neće pustiti. Znači, ima te neke beneficije da mu prilaze ljudi na ulici da se slikaju s njim, ali to ima i naličija, to je kada kažu emisije nešto što se nekim ljudima ne sviđa, pa onda će njemu da pišu da je ovo, da je ono, da ga vređu, da ga psuju.
Tako iako da, je to Markova fora. Iako je to možda moja fora, da. Ali opet neka će da mu priđe na ulici, kažu da je legenda zbog neke fore koja je opet možda moja fora, da, ili Viktorova ili Nenadova. Tako da, da kad si ti lice neke emisije, to zaista ima i prednosti mane, ali to je opet bolje da on priča. A je, meni se čini da je tih prednosti mnogo više. Ali da, svakako, pogotovo je bilo tih nekih situacija kada smo imali neke ono, pretnje od strane nekih nacionalista, pa iz Crne Gore su stizale neke vrlo brutalne pretnje. A ovo sad, sam recimo prelazak s jedna televizije na drugu, ne mislim ja sad da je to Kesić kao lice emisije bio pod nekim većim stresom, mi smo tu, svi smo u tome zajedno i svi od toga dobijemo platu, da, koliko platu ima je druga stvar, ali koliko god ti je plata, ti od toga negde zavisiš, tako da naravno ćeš biti pod nekim stresom. Meni čak nije toliki stres bio taj prelazak, bile su to neke dileme i bilo je nekih ljudi koji su imali dobronamerne komentare da možda nije pametno da napustimo nacionalnu televiziju, da smo tu možda vidljiviji, što mi jako drago je jer su rejtinzi pokazali da, nije uopšte to nešto uticalo, da smo mi dalje podjednako gledani kao što smo bili i na nacionalnoj televiziji, a opet nam je mnogo prirodniji ovdje ambijent nego tamo da smo sada sa onom ekipom da smo ostali. Ali meni je recimo veći stres bilo to što smo mi na toj nacionalnoj televiziji prvih tih 5-6-7 godina koliko smo tamo bili, uvek smo imali ugovor na godinu dana. I mi smo svake nove godine januara imali taj stres. Hoće biti nastavke emisije, jel neće biti, možda hoće, možda neće. I uvek je to bilo nešto, uvek je to delovalo da je ono 50-50. Tako da je meni bilo to prvo olakšanje kad smo prešli na drugu televiziju, imali trogodišnji ugovor, što sam znao da neću naravne 3 godine uvek oko nove godine biti nervozan zbog toga. A mislim da ta nervoza, tu nervoze osjeća i Kesić i Sale, koji producent i reditelj, i Viktor, i ja, i Nenad, i Grafa, svi smo mi imali, samo sad svako se drugačije nosi sa tim osjećajem. Tako da mi se čini da tu ono, da je to negde podeljeno. A reci mi što se tiče autocenzure, koliko je, na primjer, ona fora izbacila iz emisije, na primjer? Ne mnogo. Ne mnogo, zato što mi smo došli do toga i na njuzu i u 24 minuta da negde mi sami znamo koja je neka granica. Aha. Tako da mi vrlo dobro znamo kad se mi zezamo u redakciji da te neke fore koje mi spaljemo, mi se često jako bolesno šalimo i to naša koleginica može da potvrdi, čak i previše bolesno. Neke su ono fore možda onako i za cancelovanje, jer mislim je to normalno. Ako si ti u tom poslu dugo, ako si godinama u humoru, normalno je da ćeš ti malo dotupiš, da tebe više neće zasmejavati nešto što će zasmejavati nekog ko jednom u 2 nedelje ili jednom nedeljno pusti emisiju. A mi tačno negde već i znamo koje fore možda nama više nisu toliko smešne, ali znamo da funkcionišu. Fora da ima više Vulina je uvek smešna i meni je to više poražavajuće, jer smo tu foru akali toliko puta i na Twitteru i druge, a to smo, mislim, mi prvi počeli, ali uvek kad imaš snimanje pred publikom, kad imaš neku aluziju da je ono, troje Vulina je došlo na sastanak, to je uvek smeh u publici. To postoje tako neke fore koje nama lično više nisu smešne, ali znamo da funkcionišu i onda ih nećemo a priori izbacivati. Ali onda opet da bismo mi sebe zasmejavali, podižemo letvicu mnogo, mnogo više. Ali mi vrlo dobro znamo da je to nama interno, za ličnu upotrebu fora. Za sad. Da, za sad. Nama to do publici ne poraste. Nama to kažu ljudi kao, trebalo bi sve što ne uđe emisiju da ide na YouTube. Ne. Baš ne bih želeo da verujte mi nikad. Porodica gleda i meni, moje kolege, šta mu da lupetamo. Tako da smo mi već negde, vrlo nam je jasno šta je ono nama smešao, lupetamo i zezamo se, prozivamo se, a šta je ono što će ići u emisiju. Tako da nemamo to kao, sad bih ja rekao ovo, ali neću. Mislim, mi i na njuzu i ovde smo postali negde tu granicu dobrog ukusa, da znamo za šta kritikujemo i da znamo ko što nikad nije bilo ono kao možda smo preterali sa ovom. Pa možda jeste, ali ne mnogo. Ali mi znamo, i više recimo, na početku, verovatno. Mi se trudimo da kritikamo političare za stvari koje rade. Ono, to ako sad je ovaj se ugojio, ako je ovaj ćelavio, ako je ovaj ima ljubavnicu, trudimo se da se ne bavimo tim stvarima. Uh-huh. Ili ako imamo nekad neku foricu vezanu za izgled, da se to trudimo da bude retko. Čak ako bude za izgled, da bude za izgled ono na što si ti uticao. Ako je neko ono debeo, ok da ga zadeš da je debeo, on je biro da bude debeo. Ako neko ima velik nos ili je ćelav, nije biro sad. Da. Tako da, i tu kad nekog zezaš za izgled, je okej da znaš za koje segmente izgleda treba da zezaš. Pin teren su. Ja mislim da sam... Samo ga zaustaviti. Ja ovdje baciš u montažu.
U svakom slučaju mislim da nismo imali. Nismo imali to situaciju kao ova fora je super, ali ne smemo, a znamo da je super. Jer ako je super, ona će da ide u emisiju. A ako ne ide u emisiju, znamo da je to, postoji razlog zašto neće ići. Znaš šta me još interesuje? Interesuje me, sad ajde, dosta vremena i dosta stvari sad izbacujete na YouTube i tako dalje. E da, to me interesuje za Kesića. Zašto ne izbacujete celu epizodu? Pite, nego... je li sad je to nešto? Ne, sad čekaj, evo sad će da ide do nje. Okay. Interesuje me zašto Kesić izbacujete u klipovima. To je su segmentima. Da, i to, mnogi se buni, ako stalno objašnjamo da imaju onu playlistu dole. Da, dobro, znam, mogu da kliknu. Naravno, tako i gledam. Iz dva razloga. Prvi razlog je taj što može se desiti da neki klip ima zbog copyrighta neki delić. I bolje nam je ako će da nam ukinu monetizaciju, da nam ukinu monetizaciju jednog klipa od 5 minuta, nego epizode od sat vremena. Vremena, jasno. Jer onda taj klip, da ga žrtvujemo, imamo ovih ostali 9. Druga stvar je što je mnogo bolje za ono gledanost i za monetizaciju. Baš mnogo bolje. Mm-hmm. Dobro. Okay. Tako, sebičan razlog je... Da, da, jasno. Pa da, i kad deliš neki klip, jedan segment koji se tebi sviđa, neka određena tema, onda možda podeliš, a ne da kažeš na PSV, znate, na 23. minutu i 21. sekundi je kao poslušajte ovaj deo, nego bukvalno taj... Da, da imaš prilog o Dačiću i okačiš taj prilog, ne moraš celu epizodu, tako da i praktičnije čini mi se, ali stvarno mislim da ljudi malo previše drame oko toga, jer godinama već, evo, ja kapiram prvih mjesec dana da ljudi nisu navikli, pa je bilo ti komentara, posti celu epizodu. A da, mi smo inače sad i po ugovoru, mi nismo ni ne smemo da kačimo odmah sve, mi po ugovoru imamo da nakon epizode kad se emituje na televiziji u subotu, da ide jedan klip na YouTube, a da ostatak ide u ponedeljak. Tako da mi sad i ne bismo smeli da kačemo celu epizodu u subotu, ali to su neka dva glavna razloga. Dobro. Ono što me sad interesuje jeste da vidim, eto, hajde, da pitamo nešto sad tu, ne nešto, nego što me Marko sad ovde, stalno, sad me ova knjiga, imam da je pomerim zbog njega. A imaš knjigu Razbijaj, i ono je dobro. Vezane za marketing. Nisam mislio razbijanje flaša. Gary V. Razbija flaša iz prodakstva. Da. Interesuje me koliko se trudite da, i stvari, ajde ovo da pitam, koliko i kako vidite neki napredak društvenih mreža i vašeg kompletnog koncepta Newsneta na tim društvenim mrežama? Pričali smo sad i o TikToku i tako dalje, ali interesuje me, ajde, okej, okay, vidim da je sada dosta usmereno nekog sadržaja koji imate podcast, news vesti i tako dalje, ali kako mislite da će to sada, šta nam nudite dalje, šta je sljedeće što možemo da očekujemo od vas? Dužnja, ne znam šta nudim. Čekaj, ti malo, čoveč, imaš tekst, imaš Instagram, imaš vest, imaš podcast, stvarno. Imaš popcast, imaš našeg... Sluša nas malo pre, mi nemamo sad neki baš što budemo osjetili u datom trenutku, to ćemo raditi. Šalim se. Sigurno da su nam društvene mreže pomogle da širimo našu publiku i za to smo nekako najviše zahvalni, jel te? Ali su nas i naterale da sadržaj koji imamo prilagođavamo ili pravimo drugačijim tako da bi bio dobar za tu mrežu. Prosto ti na TikToku ne možeš da okačiš post i da budeš zadovoljan s time, to ne ide, a na Instagramu možda možeš kao neko vrsto obaveštenja, dok ćeš na Facebooku možda nešto i duže napisati, jer je prosto takva forma i tu možeš malo i da se popričaš s ljudima i tako dalje. Ne znam šta sigurno da, meni se iskreno čini da će pre ići u formi nekog videa, zato što video format više zauzima jednostavno primat na svim mrežama, to se pokazuje. A je osladilo nam se da se snimamo. Da, a i nekako, znaš, ono, čim vidiš da je i sam YouTube krenuo da ono, forsira te šorce, da se već dugo pominje monetizacija videa na Facebooku, kako bi te natarali tu, da kačiš integralni video, pa i TikTok koliko je eksplodirao, nekako mi se čini da će ići u tom pravcu. I sada, pitanje je samo koliko ćemo mi uspeti da odgovorimo na to šta mreža diktira, jer kao što smo pričali malo pre, nama TikTok, mi ga ne koristimo da tu stvaramo sadržaj. Mi tu plasiramo sadržaj koji smo već napravili za YouTube, ali je prilagođen kao Reels za Instagram i TikTok. Mm-hmm. U tom smislu, ali definitivno da moramo da koristimo da bismo nekako privukli ljude i da bi nas neki novi ljudi otkrili. Ali mislim da ključno, da nije nužno da se mi sad
kao postoji TikTok recimo ili Instagram i sad mi moramo da se prilagodimo očekivanjima da. Publike tu. Ja mislim da je ključno da se nađe tu neki kompromis, da je ključno da nama bude okej. Okay. Dakle, da, jasno mi je da ako sutra budemo na TikToku da ne mogu sad ja da pričam podcast na sat vremena. Ali opet, ako treba lupam da radim neke budalaštine koje mi se ne rade, ja to neću. Mm. I onda je samo ključno naći, kao i za Instagram što smo našli, samo da nađemo šta je ono Nero, što da. Je istovremeno prihvatljivo toj publici i prihvatljivo nama. Dobro, ljudi. Hvala vam puno. Ove, ja sam uživao, tako da nemam šta drugo da vam kažem. Hvala što ste došli. Hvala tebi. Hvala i tebi. Ove, nadam se da će ovo da bude okej, okay, da će vama da bude prihvatljivo. Tačnije ono što vas budem seko za Reels i TikTok. Pazi, ja ti kažem, ono, uvek je bolje osjećaj kad gledaš nego da. Snimanje. Ja sad preslišam, čekaj, ono što kad sam nešto rekao, možda nije baš trebalo tako da kažem, ali ne. Ko ti šiš? Pa to mi je što mi je. To ti je što ti je. Pa sam se šišam. Tako. Bukvalno. Ništa, ljudi, vidimo sljedećeg petka. Ćao. Ćao.